pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strugunac, sam preko Skype Marko Kovačević koji živi trener u Švajcarskoj. Marko, trenutni ti skor 9-1, nedavno si se borio, šta možda kažeš o tvojim posljednjim borbama? Ništa, trebao sam u početku da se borim protiv nekog Čečenca iz Francuske, pa se povredio ruku dve nedelje pre borbe, pa mi našli nekog Brazilijanca koji živi u Španiju. Rekord mu je bio nešto kao 7-7. Nije loš lig, vidio sam, borio se i u Rusiji, u M1. Ali eto, kako bilo, mislim, kasno, odmah sam odgovorio da hoću da se borim protiv njega. Jer nisam baš imao toliko vremena da biram protivnika. I posle, stvarno sam mislio da će borba da ide na poenima, na decision, jer video sam ipak tehnički je bio dobar lik, ali međutim počeli smo borbu. Prvo kao neki spinning back kick da mi da, bacio sam ga na podu, vratili smo se na stand up i čim sam ušao, prva desna baš mi dobro ušla, baš sam ga dobro dotaknuo i tu sam nastavio da napadam i eto, završio sam borbu. Da, kao što sam malo pre rekao, imaš skor 9-1 i dosta impresivan skor. Da li si dobio neki poziv od nekih većih MMA organizacija već sada? Do sad ništa. Ali vidjet ćemo, gleda ovaj moj menadžer iz Beatdown Management. Gleda sad da idem na nešto ozbiljnije, da ne ostanem na neke tako borbe levo-desno protiv ne znam koga, nego da više imam neku strukturu, neku ozbiljniju organizaciju. Da, jasno. Načuo sam da možda ćeš možda ići u Denver da treniraš sa Slobodanom Maksimovićem i Bojanom Veličkovićem. Da li to istina i kad ćeš otići tamo ako to istina? Da, to je već konkretno, idem, ja mislim, polazim odavde 1. septembra i ostavim nešto kao 3 nedelje tamo da treniram sa njima. Ništa nije za nikakvu pripremu za borbu, nego eto, tad sam našao, pošto radim pored, tad sam mogu da uzmem odmor i mislio sam malo da idem tamo da promenim vazduh. Da, i koje su tvoje očekivanja o treningu u Americi? Jer ipak Amerika, ono, kažemo, glavna država za MMA trenutno. Pa bio sam ja 2014. godine, bio sam 6 meseci tamo, 3 meseca sam prošao u American Top Team, 3 meseca u Team Alpha Male. Tako da znam kako treniraju i kako mi pričao Sloboda, nije toliko, mislim, nema velika razlika među Team Alpha Male i kako oni treniraju. Koje je tvoje iskustvo sa tvojeg treninga u Americi? Ja nisam znao da si bio u Americi, trenirao. Pa tamo sam video da bitno u tom sportu, da kažemo tehnički, 60-70% je rvanje. To je, mislim, to znanje što oni imaju u rvanje, to iskustvo mi u Evropu nemamo uopšte i to nam fali. Jer kad treniraš sa njima tamo, većinom njih su počeli rvanje kad su bili klinci i vidiš da to je baš nešto što je vrlo bitno u MMA. Sve imaju, znači imaju kondiciju, imaju tehniku, imaju snagu, znači sve. I to im je njihov dobar poen. Da kažem, na stand-upu, rekao bi da smo bolji ovde u Evropu, ali oni ubijaju na rvanje. Da, jasno. Da li već sad neki borbi imaš isplanirane, kad ćeš se opet boriti i da li bi želao se boriš u regionu? Pa, do sad nemam ništa zakazano, ima jedan European Beatdown u oktobru, drugi što prave, prvi je učestvovao Vaso Bakočević, tako da znaju malo ljudi koja je to organizacija, ali voleo bih pre oktobra da nađem nešto, ali do sad nemam ništa naročito.
Marko, hvala te na ovom intervjuu i mi jedva čekamo tvoju sledeću borbu. Ok, hvala tebi, zahvaljujem se svima što gledaju i što me prate i vidimo se. Vidimo se, ćao, ćao. Pozdrav, ćao.